Dobro večer ljudi, jutro i početak novog dana, volimo se mi, ko nas ne voli ne mora da nam dolazi. Tako to, dobro jutro. Novi dan vlogmasa. Evo me, ustao sam, what's up, pozdrav svima, uđe ovde, vidi kosu. Danas napuštam svoje roditelje, idem u Beograd pa na Zlatibor. Tako da sledeći vlogovi neće biti porodični, ali kad se vratim, bit će najporodičniji. To je reč uopšte, ako ste ikada vidjeli. Ja sam spakovao u ranac sve što sam mogao, imam još neki kablovi koje moram da spakujem, evo su ovde. Do jutra! Do jutra! Kako ste? Evo. Što majko nisi dobro? Evo, tu sam s mog ocem, go. Pogledaj da kad sam kući treba da budem go. Kako si jač? Nisi šta igraju svetlo ova, ja. Dobro jutro, majko. Mama. A obo imate frizure strašne. Dobro jutro. Šta je tebe? Bebe, ja sam u pidžamu. Pidžamu sam. Pa dobro, znam. De, a prija ti kamera? Vidim da ti prija kamera. Di je baš da ti ne prija? Prija ti kamera. A tebe? A tebe? A tebe? A? Ja sam zaštićen sad. A vidim i Jana ustala. Evo, Jana piše. Imam Jana, plan. Jana, pozdrav, piše. Jano, love, Jano. Čarli. Pa Čarli, što malo? A ne da čeka da mu se neko javi. Dođi. Da postoji ga neka spava. Da si stegli u letu. Gde si Čarli Šin? Zebeljko! Ne diraj ga bez Jana sa spavanja, pusti ga. Tebi! A što vidiš kako ga budiš? Debeljko! Igraš igrica, majko. Čuti. Ajde, vidiš da radiš. Znaš šta bi mogla da radiš? Da radiš gameplay. Da otvoriš svoj kanal, da radiš gameplay. Ajde, sa taj češelj begaj da završim sazu. Uzao sam četkicu za zubi i češelj, nosim gore. Pošto duva vetar, kao što možete vidjeti podoviću, jako duva vetar. A fazom kao sunce, kao nešto. Sunce, a zapravo vetar duva ima da se smrznemo svi živi. Djavo, djambo, djavo, djavo. Evo mu sobi, nisam lijepo očišćen, nema me napad. Sada ovde imam klipove koje sam stavio na upload, tako da bit će jako zanimljivo. Sada spakujem ostatak stvari, da se obučem, da spakujem ostatak ovde u ovo i da spakujem u ranac ovde i posle toga oko pola dva imam autobus za Beograd. Ali autobusom ćemo samo još malo da putujemo zato što kad Stefke položi i kupi sebi jedan mini Cooper, ne ser i jao. Nemam pojma, ja nisam neki ono ljubitelj auta sada, ja, kad bi mogao bi samo kupio Teslu i ne bi ono, ništa razmišljao, ali mini Cooper, vrati. I to onaj mini Cooper, ali kabriolet. Pšš, lepota. Okej, ljudi, evo me. Zatvaramo ovo čudo. Op. I stavljamo ga u ranac. Tako da moram opet otvorim sad ranac. Jedino što me smara kod MacBooka je što moraš da imaš ova sranja, vidiš ovo. I onda ubaciš, onda imaš tu i HDMI, i USB-ove, i sve ono, čitače, kartice i sve, bukvalno imaš sve već. Imam onaj Lenovo, ali 17.3 inč, ogroman laptop, ali ne mogu da ga nosim. Ali on ima bukvalno sve. Nisam ga pokazao ni u room touru, ali evo sad ću, pošto je bio u rancu sve vreme, bukvalno. Ali stvarno je nov. Evo kako izgleda, vidite. Lenovo Legion 5, ja mislim. I ima, brate, pazite, ima HDMI, ima dva USB brze, ima USB-C, ima internet, ima od ovo za struju, ima ovamo USB, ima ovde USB, ima čitač kartica, mali veliki. I 17.3 inča ekran, brate. Znači, kida. Ekran mu 144 Hz, bukvalno kida laptop. A baš mi je krivo što ne mogu da ga nosim jer je ogroman, ogroman je. Okej, sredio sam ranac, sredio sam ovo. Sredio sam Fifu danas da izađe, pošto nedelja je, treba bus to ride. Čekam, u pola dva imam bus, tako da pola dva idemo. Evo nas porodična večera. Ovo pre. Eto ko pravo kod mene, deco, da me gledate. To je to. Ne vidi se moj otac, ubaci glavu. Ovako. Koji... Evo vidi se. Evo sad se svi vidimo. Majko, šta radiš? Sviram. Lakiraš nokte, majko? Aha. A što to? To za mog oca da budeš. Šta kažeš?
Ej, idem za Zlatibor. Super! Super, a lepo ti se... Nije, žao me. Žao? Ma, more, kad bi mogla ova kamera sam da se pošalje za Zlatibora, ja dostanem, a? Da, nek ide kamera. Pa tu sam ja, ne se kreje se, ti pošalju me nekog ko snima kao. Snimlje. Uzmite kupali kameru snimlje. Samo ko to uradiš. A? Samo ko uradiš to. Što fali? Če se poje živo, onda ti nema spasa cijel mjesec. Vladi računa. Ja, znaš šta, znate šta ja mislim da će bude najbolje kada oni budu vidjeli? Za Svetog Nikolu, kad se čemu... E, pa ja tad neću budem tu! Ljudi, mi stvarno svaki put promenimo običaj kako se seče kolač za Svetog Nikolu. Iz te čaše što su pili! Gde bi volela prvo da te vozim kad položi? U šoping. U šoping. Gde bi volela te vozim? Mam! Da ješ! Mam. Da ješ! U kolibu resta. Dumbo. Kuć. Dumbo kuć. Dumbo kuć. I ti si tu, Charlie, pa znamo da si ti tu, ali mi volimo Dumbo da zezamo. Tebe ne volimo, zezamo. Ti si pametan, a Dumbo je prost, a Dumbo je prost. Zdravo, majko. Ja. Če se vidimo? Ovo je čini mi se. Se vidimo. Za nedelju dana. Za nedelju dana. Kako se zove, ljudi, evo ja sam se spremio, vidite, ranac sa opremom, sve spremno, imam čak i stalak, sam ponao sve. Ništa, idemo sad na stanicu, idem na autobus. Vidimo se. Gdje vam, majko? Ljudi, krenuo sam, ljudi moji, evo smo moj otac i ja, putujem, idem za Beograd, sutra za Zlatibor. Ajde, zdravo. Ćao. Ljudi, nema mesta. Ovdje ima više. Če se pojem, će si zem. Evo, upoznam sam jednog čoveka što prati kanal i to. Sad kako se zove, sad sedim ovdje i... Sad još je burazir, da vidi. Ima, ne pogledaš, ćao. Ništa, ljudi, stigao sam. Evo me ovdje. Vem ti život. Idem sad gor, treba dođe ovaj auto, car go, naručio sam ga i tako. Da me čujete vi uopšte od vetra, ja mislim da me čujete. Mučim se ovdje, vidite ovo, jel vidite vi ovo? Idemo gore uzbrdo. Evo, tamo da mu udari auto. Ček da vas metnem ovdje. Stigao sam, stavio sam vas na kontejner. Čekam sad vozilo da stigne. Hvala Bogu, nema gužve, nema puno auta. Tako da, laganica. Stigao sam, ljudi, kod Jane. Konačno, BMT autobus, ali zato Stefki upisao polaganje. Evo me, kao što možete da vidite ovdje. Evo Jana koja se plaši da se ne zarazi. Uglavnom, evo me ovdje. I sad ćemo da otmorimo i tako to. Ne moranja, kitimo jelku. Kitimo jelku? Jelku kitimo? Ju, što sam zumirao. Kitimo jelku? Ja, to je ona kamera što će sutra da kupim. Jeste, to je ta nova kamera koju ćeš sve kupiš. Iskreno, za ove lagane vlogove ovdje. Ja sam konačno u tom vlogu, ne mogu da verujem, gledam svako veče i sad sam ja u njemu. Eto, vidiš kako, od fana do sudnjega dana. Od blata do zlata. Nema nam na dijeti si, nema ništa na dijeti si. Daj mi da... Nema ništa. Ima moje vitamine ako hoćeš. Da, će se kutam s vitaminima, pa šta sam narkoman je ben. Jana sad navalila da kitimo jelku, ne pada mi na pamet, evo ga. Pazi kako je, pazi ovo, sunce sija napolju. Znači, leto je. Znači, jedan kad sobim po ulici, trči viče leto, evo. Izviniš što je? Kako ja da kitim jelku kad je sunce napolju? Znači, ljudi su pašina... Kini se dagaš na mene, brene, mogu da promenim vreme, bro. Dobro. E, ovaj krpan vratno pojede kada vratio nuk. Možda. Da. Okej. Ono ti ljubi poruka, znaš? Da, znam. Ali ja idem da jem pa. Fazon ja mu napisala... A mogu da pojedem? Ne, moraš prvo da otvoriš. Fazon ja napisala Valijanu. Ne mogu da verujem da sam dobio ovo. Ne jedite previše slatkišu u novoj godini.
Kada prestanete da se žalite, znajte da ste pobedili u životu. Novi godin prestanite sa žaljenjem, vidjet ćete kako se stvari početi da se menjaju sledeći pazit. Ti se uvek žališ da ne možda snimati to. Nije to vam, nije to relevantno. Bukvalno je! Ne rade, poruđi pet. Slušaj, ono, imam jedan challenge za tebe. Dara? Da li možeš da podigneš moj ranac? No. Koji nosim sofru? Koliko ti oči spadaju od 1 do 10? Znači, nisi ko njim da radim. Možeš? Jesi uspela? Dobro. Ovo mi treba za trening, kada im čuči, jebe. Šta jedeš, Jano? Pilav. Daj malo, probam, ajde. Nemoj dok je hladan. Na dok je hladan? To je najbolje dok je hladan. Aha, dok je hladan neće ti svijeti. Šta ti bih to bila? Sam ti se sviđa? Da, nije loš. Mnogo, ja mu obožavam. Mijau, mjau, mjau. Uo, ljuto, brate. Umirem. Jana radi vlog. Kidam se. Što se kideš? Šta je moj vlog smešan, a tvoj nije? Izvi. Da, inače, ljudi, sad ćemo kitimo jelku kod Jane. Ona sad snima to više za njen vlog. Više za njen nego za moj, ali da se zna, kitimo jelku ovde, kao i svake godine. Tako da... Ajmo. Nisam bio novogodišnji, a kad vidim ove grančice, dođe mi se obesi. Samo nemoj boje da mi pomešaš, ljubim te. Sjećate se... Pojeliš mi novogodišnju atmosferu. Sve slatko. Ej, yo, what's up, man? Ej, yo, what's up, man? Ej, ovo ti ideš prvo. E, možeš ti sad uzmeš kameru da mi snimaš? E, razmišljao sam to da radim. Da promenimo, ovo. Evo, muka, ljudi. E, možeš da mi pomogneš? Uključite VR, pa da vam... Stani ukrase koji su ispod jelke. Dobro. Višta? Sam sam nervozna. Daš kako smiješ? Šta, u piškiću se, moram brzo da zavljaš. Ajde, divojce, gledamo. Ja mogu sad. Gledamo. Ti radi to meni, kako smešno. Ti ga, znaš kako već, vešli smo mi. Drži sve i onda ga kolas oko, razumiješ? Da, tamo je malo pomoć. Turn it on, brother. I, snima jednu, četiri, Nova godina, ponovo. Sana radi meč. Kako je lepa nova. Ja sam stavio da ovaj. Šta je bilo? Baš ti lepa je. Što si smoren? To što je lepša od moja. Svake godine bukvalo mi istala. Da li, mislim, lepa ona u dnevnoj sobi, ona sa snegom i sve. Dobre. To je stvarno lepa. Ali to je porodično, ja u mojoj sobi hoću isto lepo jelko, a moja mršava i nikako. A šta si toko smoren, pa kupit ćeš? Neću, ću da je imam jednostavno. Pa mora da se kupi nešto. Neću kupim, hoću da je imam jednostavno. Preslavak si. Kupit ćemo, slušaj, ove godine ćemo da kupimo tvoju novu. Baš. Krećemo, u ovoj kutiji su mi dekoracije. Imam iste one ukrase kao što sam imala svih godina, tako da neću vam puno snimati. Kako mi dalo što ne moram da vežem ova govna? Da, pa jednom smo se namučili, neću već. Namučili? Namuči i ovo, Stefane, namuči i ovo. Ne, lažeš i ja sam. Okej, krećemo. Ta-da! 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 Evo, ljudi, ja upravo spremio 6 od 31 vlog, pošto je ovo 7 od 31, tako da spremio sam ga da izađe u 9. Obećao sam da ću u ovoj epizodi da odgovaram, sad ne znam koliko se vidim, da odgovaram na neka vaša pitanja i to, tako da, sad ćemo dođemo na stari vlog. Kaže, well, he learned how to wear a mask. Bar sam to naučio u ovim vlogovima, ako ništa, bar sam naučio kako se nosi maska. Kaže, Ćale 2017. igra GTA i PUBG, Ćale 2020. pričao sam sa drvom. Adam Kakashi kaže, koliko je meni gotivna muđena majka, crkavamo smeha. E, ali ona to ne razume da ljudi vole tu autentičnost koju ona ima, onako slobodna je. Ona se stidi mnogo kamera, ali ne shvata da se to ljudima zapravo sviđa kod nje. I ono, presmešna, meni je presmešna, ja obožavam. Kada krenem da je snimam, uvijek ima neki izgled.
Ćali Vesna, couple goals, bukvalno čovjek je u sred noći pravio sanke da bi obradovao, that must be love. Ali jeste, bukvalno, oni se ono, oni se obožavaju. Onako, moj Ćale zna s vremena na vreme da je onako iznenadi i da se ono baš oduševi. A kod njevi se sviđa što se ono oduševi oko sitnih stvari, mislim, napravio onako sanke, onako i sve, i ona je oduševljena zbog toga. I meni je to mnogo nekako slatko, mislim, nisu to male stvari opet, ali ona voli te sitne poklončiće, ona ne voli sad nešto da još da joj kupiš i to je to, znači ona voli stvarno da se, isto kao Jana zapravo, i ona se rade tako na te sitne stvari. Jana bi pre volila da je ja nacrtam na papiru nego da idem da joj kupim, znači ona je tako bukvalno. Kad će GTA trke, mislim, mora da se čuva Ćaletovo oko. Ej, a sređeno mu oko sada. Sve je u redu, hvala Bogu, ali trike ćemo da izbacimo, radit ćemo ovog mjeseca novogodišnje trike, tako da novogodišnje, tj. Praznične trike. Muđo, meni je ovo super, osjećam se kao da sam s vama kući, prelepo i predobro, tako izgleda prirodno, baš mi je drago zbog vas. Izgleda prirodno baš zato što i jeste prirodno, ja bukvalno nosim ono kameru u džepu i kad imam neki osjećaj unaprijed da će nešto da bude smiješno ili tako nešto, ja odmah vadim kameru, stavim je sa strane, i snimam. Izgleda prirodno baš zato što jeste, ono, trudim se da nema nikakvog edita, nikakva muzika, ništa, hoću čist raw, onako feeling kao da ste s nama. Hej, Muđo, kakva je bila reakcija ljudi kada te stalno vide sa kamerom? Ako misliš u javnosti, iskreno dosta ljudi navraća pažnju, a dosta ljudi gleda onako kao da nisi normalan, ali kući mojih roditelja bukvalno ništa, njima je to normalno. Da, ljudi moji, evo nas ovde, editujemo, snimamo. Trudimo se. Ovdje ću vjerojatno i da završim vlog, zato što sutra ćemo započnem, ja sad ovdje završavam edit i to. Sutra idemo da kupi Jana kamere, sve bit će sutra jako zanimljiv dan. Ja dočekam, iskreno, zato što će mnogo kvalitet lepši da je bude, ono, bit će više motivisana za snimanje. Ja to mislim, da. Šta je radit? Ja da se javim, da vam kažem laku noć i to, pošto završavam vlog sad i sve, pa... Tvoj klip ukido 100.000 za 4 sata! I sad ću samo da pelam u klipovima. Da, sad ću samo loše da radiš. Aaaa, čekao si mene, aaaa! Kaži, kaži laku noć, deci. Laku noć, love, love! Vidimo se ljudi, uživajte, laku noć, peace.